Dobro veče, gospodine Nikola. Evo, opet se čujemo, ne može da prođe pa ni mesec dana da se nešto spektakularno novo ne dogodi ovde kod nas Da. i ne, nažalost, sve gore i gore. Prvo moram da vas pitam, čujemo se povodom ove, kako da kažem, inicijative koju je poslanik Dragišić podneo u Narodnoj skupštini da se ukine moratorijum vezan za izgradnju nuklearnih elektrana. I o tome ćemo uglavnom da pričamo, ali prvo da vas pitam, vi svakodnevno organizujete proteste u Novom Sadu na kod Miletića na trgu, al tako, spomenik. Tako je, tako je. Kažite mi kako se odvijaju protesti do sada i imali nekakvog pomaka u vašim zahtjevima? Pre svega dobroveče i tebi i svim našim slušalcima. Zaista su teme sve značajnije. Vreme se ubrzava i ovo se ne može na miru završiti. A što se tiče ovih protesta, ja sam ih započeo 20. marta, a 5 dana pre toga sam ih prijavio, dok su deca, bespravno otete dece Ane Mihaljice, još bila u zatvoru. Tako da sam 22. marta, 2 dana kasnije, dočekao da se deca puste iz tog zatvora i vrate svojoj majci, ali ja sam nastavio dalje jer je drugi cilj bio odgovornost za bespravnu otmicu dece. To se ne može proći, mislim, ili zaboraviti, jer ukoliko pređemo preko toga, bespravna otmica dece će postati pravilo. A zna se ko je u lokalnoj samoupravi najodgovorniji. To je gradonačelnik. On je na čelu lokalne samouprave, a skupština grada je osnivač centra za socijalni rad i zakoniti garant zakonitog rada centra za socijalni rad. On je mogao telefonskim pozivom već sutradan da kaže direktorki vraćaj decu ili napuste radno mesto, marš napolje. Ne, on je čak pozivao, stao na stranu centra za socijalni rad i tražio od Ane Mihaljice, majke bespravno otete dece, da ona dođe u centar za socijalni rad i da potpiše priznanje da je decu zanemarivala, zapuštala i tako dalje. Molim vas. I da kažem, posle svega, kada su deca i vraćena svojoj majci, on je otišao da ih poseti i odneo ime 3 hamburgera. Neću da komentarišem tu mizeriju i od tog čoveka i od tog gesta, smučilo mi se. No, ja na Trgu slobode kod Miletićevog spomenika svaki dan u 18 sati posle zvonjave crkve puštam sirenu da bi skrenuo pažnju na sebe i na svoj transparent na kome piše: za bespravnu otmicu dece postoji odgovornost po imenu i prezimenu. I mogu da vam kažem da čak i deca iz osnovne škole čitaju, zastaju i čitaju, srednjoškolci takođe, čitaju reči na transparentu. Ja ih onako usput pitam, se slažete? Svi klimaju glavom, neki mi pokazuju palcem okrenutim na gore da se slažu, neki sa osmehom. Jedna mala devojčica čita, ja vidim da je, mislim, uzrast malo više od 1 metra. Pitam, znaš da čitaš? Kaže, znam. Jesi pročitala? Jesam. Hvala vam. I pitam, koliko imaš godina? 10 i po, ali uskoro ću imati 11. Hoću da kažem, više interesovanja imam kod mlađih. I svako ko prođe, pročita taj transparent i slažu se sa mnom, vidim po izrazu lica, ali ja ne, ne mislim, nisam organizovao okupljanje da bi protestovao i šta ja znam, još nije došlo vreme, ali kada ljude upozorim sada ujedno i delim letke o stanju u Novom Sadu, to je katastrofa. Novi Sad je predat u ruke organizovanog kriminala i satanistima. To Novosađani ne znaju. Neka odu u Limanski park gde je otkriven, upravo ovaj gradonačelnik je otkrio spomenik satanista, gde je prikazan čovek sa glavom jelena na 50 metara od dečijeg igrališta. Znate vi koja je to vizualna indoktrinacija naših najmlađih? Pa da ne pričam da su dečije ustanovi Radosno detinjstvo poskidali vrata sa svih dečijih toaleta. Znate li šta znači to? Mislim, zločin bez presedana.
i to nije ispravljeno. U vrtiću Bubamara na Klisi i dalje su vrata skinuta. Ja razgovaram sa jednom vaspitačicom, kako možete to dozvoliti, jer je to naređenje. Oni sprovode naređenje. Kaže, mi smo se snašli i na smenu puštamo decu u toalete. A ko je naredio skidanje tih vrata i ko je naredio to? Izvinite, to pitanje je bespotrebno. Ako se zna da je lokalna samouprava osnivač i javne ustanove radosno detinjstvo, znači iz skupštine grada, iz lokalne samouprave, iz gradske uprave došlo to naređenje. A gradonačelnika treba pitati čije on to naređenje sprovodi. Ja znam odgovor. Znam odgovor. To je od satanista. 21. godine Novi Sad je organizuo satanističku izložbu u Kulturnom centru Vojvodine, gde su sva znamenja hrišćanstva izvrgnuta ruglu. Tak i raspeće sa Isusom Hristom naopako okrenuto i okačeno na zid. Možete shvatiti tako nešto. A na tu izložbu su dovođena deca iz Sombora, 100 km udaljenog grada, bez znanja i odobrenja roditelja da vide tu izložbu. O čemu mi ona govorimo? I to je bio uslov da Novi Sad dobije epitet Evropska prestonica kulture. I onak naravno nastali su dalje sa skidanjem vrata s dečjih toaleta, sa otkrivanjem satanističkog spomenika, dok se širom grada izgradnjom stanova pere novac na svakom prostoru. Možete misliti kada je na 19 javnih parkirališta otvorenog tipa iznet predlog da se grade javne garaže na sprat, koje će imati manje parking mesta nego ono otvoreno parkiralište na kome će se graditi. Po čemu se tu radi onda? To je zločin bez presedana. Također naša Maja, dok je bila gradonačelnica Novog Sada, ona imala ideju da se atomska skloništa unutar blokovskog zelenila nadograđuju da bi se napravio poslovni prostor za mafijaše. A to znači posljedica bi bila uvođenje saobraćaja u blokovsko zelenilo. Na svu sreću građani su skočili na noge i nisu dozvolili te monstruozne planove. I za vreme Majinog mandata 18 ljudi je izgubilo živote u podmetnutim požarima. To je nova metoda, postave požar, spali se neki objekat, on se rašisti i imaju slobodno građevinsko zemljište. To je Majina metoda. Za njenog mandata je to počelo. U Limanskom parku su dve barake za 10 godina spaljene s polja, posipanjem benzinom ili nečim drugim zapaljivim, gde su dva čoveka u svakom požaru, po jedan čovek, verovatno noćni čuvar, izgore, on se ugušio se. Da bi se na kraju 21. godine, 22. više, ne znam, trepnem godinama i prođe, Limanski park prodao radi izgradnje javne kuće. Pazite šta kažem, javne kuće. Jer je obrazloženje bilo da se izgradi poslastičarnica za umorne majke i decu posle igre u Limanskom parku. A zimi mrak pada u 16 sati. Izvinite, za koga se gradi taj objekat? Kakvog će sadržaja biti? Vi kad jednom izgradite objekat, niko vam ne može nametnuti delatnost. To je vaš izbor. A pošto je prodat najvećem kriminalcu u Vojvodini, možda i u Srbiji, znate šta će biti taj objekat. To je bio samo izgovor. Tako da kažem, zaista više nemam reči da opišem stanje u Novom Sadu, da navedem odgovornost tih ljudi. Skupština grada je postala servis organizovanog kriminala. Oni samo vežbaju dizanjem ruku, usvajaju svaki plan kojim se podmetne, odnosno da, kao dnevni red sednice Skupštine grada. A gradom ne upravlja gradska uprava, nego organizovan kriminal. To vam najodgovornije tvrdi.
Skupština grada je servis organizovanog kriminala gde sedi polusvet i donosi odluke protiv interesa građana Novog Sada i njihove budućnosti. Evo, to je ovako najkraći pregled trenutne situacije što se tiče stanja u Novom Sadu i mog svakodnevnog protesta. Juče sam imao i sukob sa komunalnom policijom. 32. dana oni su se setili da dođu do mene, da ja kršim ne znam kakav propis i da ne govorim. Oni su samim tim pitanjem i obraćanjem prekršili zakon i stavili se iznad zakona o javnim skupovima. Ja sam javni skup prijavio svakodnevno od 18 sati policiji i niko mi ga ne može zabraniti, čak više ni policija, a ne komunalna policija. Da ne govorim da sam ih marširao, tako ću i u budući da radim ukoliko mi se približe. A da ne kažem šta ću da radim ako me samo taknu ili moj transparent. Eto, što se tiče ove inicijative poslanika Srpske napredne stranke Zorana Dragišića, i ne, potpuno nebitno, oni bi našli nekog drugog poslušnika koji će staviti potpis iza tog predloga da se ukine moratorijum na planiranje, projektovanje i izgradnju nuklearnih objekata u Srbiji, usvojen 89. godine, i koji je sve do danas trajao, naravno, i uz kršenje tog moratorijuma, jer je naša vlada dozvolila Kinezima da uvezu minijaturne nuklearne elektrane, već kako se to zove, tamo u rudnik u Boru, da bi imali električnu energiju nezavisnu od našeg elektroenergetskog sistema. Znači, tu je prekršen. Ministar Antić je prekršio zakon, prekršio taj moratorijum. On bi trebao za to da odgovara, jer moratorijum još nije ukinut. A samim tim što je, što je podneta inicijativa za ukidanje, zna se kakva nam je sudbina. Mi smo okupirani, mi smo izdani, naša vlada i predsjednik dobijaju naloge od okupatora šta i kako da rade. Taj nalog da se gradi nuklearka, moram da kažem da smo mi, to smo mi, ekološki pokret Novog Sada, to već sprečio 2006. godine. Kad smo obelodanili potpisom Dragana Đilasa, koji je bio tada direktor Narodne kancelarije predsjednika Srbije, Borisa Tadića, postavili smo mu pitanje na osnovu zakona o dostupnosti informacije od značaja za javnost i on je pisanim putem odgovorio da je nuklearka u Srbiji i već isprojektovana, sve je završeno, da je lokacija određena kod Kostolca na Dunavu. Samo nedostaje para, a Boris Tadić je tada otišao u Ameriku da traži 3,5 milijarde dolara kredita da bi kupili polovnu Westinghouse-ovu nuklearnu elektranu. Kada kažem polovnu, naša javnost mora da zna da Amerika sada gradi najnovije nuklearke kojoj je električna energija sporedan proizvod, glavni proizvod zbog koga se grade i puštaju u pogon, jeste plutonijum. A ove stare nuklearke, eto, uvaljuju jednoj Srbiji, na drugim mestima i tako dalje. To je zločin bez presedana, mi ćemo biti uništeni. Ja sam tada govorio, karikirao sam, pošto je bio Velja Ilić, tada ministar za energetiku, ja sam pitao javnost, kažem, karikirao sam, da bi shvatili opasnost, da li vi možete da zamislite Velju Ilića kao direktora te nuklearke. To sam mogao kasnije da postavim isto pitanje, da li možete da zamislite Zoranu Mihajlović kao direktorku nuklearke, koja je došla iz Tuzle, gde je po sopstvenom priznanju čistila ribu, ne znam samo čiju i kakvu. Pa dobro, objektivno, ko nam je sada potencijalni šef svega toga, Velja tu izgleda još najbolje rješenje u odnosu na ovog što sad uvodi elektroprivredu, boga mi, mislim da je tu Velja
Slažem se, slažem se. U debeloj prednosti. Ali ta moja pitanja samo ukazuju na srozavanje i ugleda i stručnost. To ne smemo dozvoliti ni po koju cenu. Ja sada otvoreno pozivam građane Kostolca. Ukoliko dozvole da se nuklearka izgradi na obali Dunava kod Kostolca, neka se svi sele. Života im tamo nema, neće im biti života tamo. Svim silama, molim vas, ako sam ja sprečio Rio Tinto u Prijepolju da izgradi dve brane na Limu, najčistije reci u Srbiji, tako i Kostolac može da spreči izgradnju nuklearke, bez obzira ako se poništi moratorijom. Motike u ruke, branite se. To je njihovo prirodno, ustavno, zakonsko pravo. O tome nema razgovora. Samo treba posuditi se kao građani Prijepolja. Još nešto zapamtite. Ja sam te instrukcije građanima Prijepolja davao preko telefona. Verovali su mi i uspeli su. Znači, ako sam rekao motike u šake, ne, kakvi transparenti, kakve peticije, to su prevare. Evo pogledajte po ovom prevarantu koji na čelu tog zeleno-levog fronta i već ne znam kak, ekološkog ustanka i gluposti, to je prevarant par excellence. Skupljio je potpise na peticijama sa jedinstvenim matičnim brojem da bi mogao da se kandiduje. Sad je našo uhljeblje Narodnoj skupštini, takozvanoj Narodnoj skupštini i prodaje maglu. On se bori za naše uslove života. A zapravo krade simpatije birača prema našim rezultatima. Mi postojimo 34 godine. Na današnji dan smo osnovani pre 1990. godine, pre 34 godine, povodom dana planete Zemlje koji je sutra dan. Mi kad smo se osnivali, bila je subota, pa smo iskoristili priliku kao sada. Juče smo, kažem, imali godišnju skupštinu i svečanost dodele medalje časti Novog Sada. Po 15. put uručili medalju časti Novog Sada najplemenitijim, najčasnijim ljudima koji su zadužili grad Novi Sad i čak i celu Srbiju. Ove godine dobitnik je bio vlasnik izdavačke kuće Promete, gospodin Zoran Kolundžija, urednik i književnik, koji godišnje preko 100 naslova izda i skoro su svi u interesu nacionalne historiografije. Takve ljude ne možete naći u celoj Srbiji i mi biramo najbolje ljude i čast nam je i ponosimo se. Izboram. Vi ste izabrali voditeljku TV Happy-a kao što je dobitnik oktobarske nagrade. Ja sam mislio da je naš razgovor ozbiljne prirode, a ne duhovite, znači bi se pripremio. Dobro, moramo malo da razvesimo. Mene brine, sad ovako, ako sam vas dobro razumeo, znači mi već sada imamo neke nuklearke koje rade u ovoj istočnoj Srbiji, ako sam vas dobro razumeo. Jeste, Kinezima je dozvoljeno da uvezu te, kako se to zove, modularne mini elektrane koje njima daju električnu energiju za rad rudnik i oni su nezavisni sada od našeg elektroenergetskog sistema, ali nasuprot moratorijuma koji je prekršen. To se nije smelo dozvoliti. Ako je zabranjeno planiranje, projektovanje, izgradnja nuklearnih objekata, onda se ne sme ni dozvoliti da se uvozi nuklearni generator električne energije. Zabranjeno. Sa Kinezima se ozbiljno moramo pozabaviti, jer oni nam uništavaju prirodu Srbije. Oni misle ako su dobili rudnik Bor, da su dobili celu Srbiju. Pa vidite šta rade, oni šire svoja eksploatacijna polja bez pitanja, bez zakona, miniraju svaki dan ljudima nad glavom. Čitajte, pratite dešavanje pa ćete vidjeti šta nam rade okupatori. Da. Znači, mi sada i pored toga što imamo te moratorijum, imamo aktivne te male nuklearke, ali male nuklearke mogu da puknu na veliko, to nije sporno. I drugo, gde se odlaže i taj nuklearni otpad iz tih malih nuklearki,
Ono što je meni zanimljivo, da li oni, kako da kažem, da li nekada je, ako sad podsjetite me, vi to znate bolje, ta inicijativa je donošena i moratorijum negde 80. godina. 89. I to je još i uz pomoć evropskih zelenih i tako dalje. E sad, da li postoji šansa nekakva da dobijemo, kako da kažem, nekakvu podršku tih evropskih zelenih ili svjetskih zelenih, ili ipak je to, kako da kažem, obzirom da ko bi to radio, gde bi ga radio, to ipak možda bude problem i našim komšijama i naravno i nama i tako dalje. To kad pukne, to je 1000 km u krug, svi su ugroženi. Vidite ovako, da nešto raščistimo. Evropski zeleni više ne postoje. Nemački zeleni u onom pravom smislu značenja ne postoje. 90. godina 100.000 članova zelene stranke Nemačke polegalo je na železničku prugu i sprečilo je izvoz nuklearnog otpada u neku zemlju. Ne zna se, nije mi jasno, znači nikad nisam znao, saznao u koju zemlju, ali su sprečili leganjem izvoz nuklearnog otpada iz Nemačke. Od tada nemački zeleni propadaju, oni su na svoje vremeno 98. godine i proglasili najuspešnijom ekološkom organizacijom u Evropi zbog našeg kompleksnog prilaza zaštiti životne sredine i duhovnog nasleđa. Od tada ne možemo ni da uporedimo one zelene iz 98. sa ovim sada. Oni su onda imali 1.600.000.000 nemačkih maraka na računu, a sada da vam ne govorim. Oni se bave sada reketiranjem industrijskih koncerna vezano za životnu sredinu. Zato imaju toliko na računu, ali od onih zelenih više nema. Niti imamo mogućnost, možda neki francuski zeleni i tako dalje, u Evropskoj skupštini da im se obratimo, ali oni imaju svoje probleme da bi... Još nešto, moram da kažem. 2006. godine, kada je naša vlada sa Borisom Tadićem na čelu, odnosno predsednikom Draganom Đilasom kao direktorom Narodne kancelarije predsednika Srbije, kada je nam je pisanim putem i svoje ručnim potpisom potpisao izjavu da je sve urađeno, već isplanirano, projektovano, određena lokacija kod Kostolca, samo još nemaju para. Oni nisu ni znali da je na snazi moratorijom o zabrani planiranja, projektovanja i izgradnje. Zamislite, ni to nisu znali. Ja sam zbog toga potpisao krivičnu prijavu protiv aktuelnog ministra energetike doktora Aleksandra Popovića. On nije znao koji je zakon na snazi, molim vas, o čemu mi pričamo. Tako da kažemo, to ne može se na lep način završiti. Tu nisam optimista. Šta je njima potrebno? Njima je potrebna dvotrećinska većina da ukinu moratorij. Da, glasanjem većina će usvojiti, gotovo. Ali još nešto, 2006. godine mi smo sprečili pretvaranje Fruške gore u nuklearnu deponiju Evrope. Ja to kad kažem ljudima, oni mene ne shvataju. Misle da će neki kamioni dovoziti nuklearnu otpad i istovarati niz padine Fruške gore. Ljudi, osvestite se. Fruška gora je šuplja. Tamo je vojska 70. i 80. godina kopala tunele, hangare, mini aerodrome u podzemlju Fruške gore. Ceo teretni voz ulazi u tunel ispod Fruške gore. Moj kolega s kojim sam radio godinama bio je vozač u službi društvenog knjigovodstva. On kaže, ja sam bio vojnik, vozio sam onaj mikser, kamion sa cementom koji se okreća onaj mikser i ulazi unutra, istovaro beton za izgradnju tih tunela, hangara, mini aerodroma, ljudi. I samo promenom namene Fruške gore nije više nacionalni park, nego nuklearna deponija Evrope. Evo, to onda je Nemačka vršila pritisak da uvozimo njen nuklearni otpad, sad Francuska. Pa ljudi, ovo je toliko ogavno šta nam radi ovaj umobolnik na čelu Srbije, da ja više nemam ni reči, niti stomak, da ga pominjem. Ja osuđujem
one koji su od strane naroda plaćeni i zaduženi da sprovode ustav naše države. Oni moraju uhapsiti predsjednika Srbije, vladu i generalštab zbog izdaje naroda i države. To se više ne može trpiti. To je jedini mogući miran način bez prolivanja jedne jedine kapi krvi, bez jednog razbijenog izloga, da se agonija Srbije zaustavi. U protivnom, nešto će se desiti, narod će izaći na ulice i desit će se ono što je bilo 1881. godine, kada je ministar inostranih poslova Čedomir Mijatović potpisao kapitulaciju Austro-Ugarskoj, narod je spontano izašao na ulice, oborio naprednjačku vlast i onda ih je vio po ulicama Beograda i umlačivao motkama kao besne pse. A u Timočkoj krajini, gde je prethodne godine u krvi ugušena čuvena Timočka buna, tamo su ih nabijali na kolac i vrteli na ražnju. Ja to pričam svaki put kad se pojavim u Beogradu, a do sada sam održao 69 protesta od 11. godine, svaki put pričam policiji, upamet se policiju, upametite se, osvestite se, ja ne dolazim sebe radi, ja nisam član jedne političke stranke, nemam nikakvu želju za nekim materijalnim blagom, karijerom ili šta ja znam, ja dolazim zbog vaše dece. Opametite se, osvestite se, samo ga treba uhapsiti. Ima posebna ustanova za psihijatrijske bolesnike, tamo ga treba smestiti. I ceo svet onda postidete, evo sa takvim čovekom ste sarađivali, njega ste kupovali da izdaje svoju zemlju. Nema nam drugi. Pa hoćemo mirno, alternativa tom mirnom rešenju jeste spontani izlazak na ulice i onda će biti krvi do kolena. Ja to pokušavam da sprečim, malo to pokušavam da sprečim. Na najlakše se boriti. Napak. Ja sam sprečio 99. vojnu okupaciju Srbije i Jugoslavije. Sada mi je prosto žao da smo bili vojno okupirani, ja bi sad znao ko nam je neprijatelj. Svaka strana uniforma sa oružjem o ramenu, moj krvni neprijatelj. Imam pravo da pucam, da ne kažem šta radim sve. Ovako su kupili i domaći izdajnik. Domaći izdajnik koji pod firmom neke demokratije rasprodaju, rasturaju zemlju. Zar nam odlazeći ambasador Cobel nije rekao, posle Kosova na redu je Vojvodina. Posle Vojvodine na redu je Raška. Rasturaju nam. I ono što se mi u karikiranjem kaže ostaće beogradski pašaluk, molim vas, ostaće. To je u planu. To je u planu. Ako se ne osvestimo. Da. Odnosno, oni koji su plaćeni i zaduženi ako se ne osveste. Znači, ako sam vas dobro razumeo, mi ne postoji način da se to, kako da kažem, osim nekih demonstracija, ne postoji način da se spreči to ukidanje moratorijuma, niko nam neće pomoći, a... Ne, ovako ili onako, mirnim putem ili izlaskom na ulici, prosipanjem krvi, prolivanjem krvi. Ja drugi način ne vidim. I molim sve. Ja se izvinjam, ono što je gadno to je zato što danas ti takozvani zeleni pokreti ili ekološki pokreti su dosta, kako da kažem, hajde kažemo sumnjivo kvalitete, da ne koristimo neke druge epitete. Korumpirani. I vrlo malo uspeha, vrlo malo ili skoro nimalo uspeha, imaju i obično gađaju nekakve mete koje su planirane da se promaše i tako dalje. Bez ozbiljno, kako da kažem, ozbiljne borbe za ekologiju. Možda bi se za nas, odnosno da nam pomoglo samo neke stvari koje se ne zadiru u njihov interes, kao recimo da zaustave ovu prodaju naše dece u inostranstvu. Prodaju naše dece. U poslednjih 5 godina Srbija je prodala 5568 dece
inostranim agencijama za prodaju dece. Barnevernet, norveška agencija u Beogradu, ona zvanično radi, otkupljuje decu centara za socijalni rad, cena je od 30.000 do 300.000, zavisno za koju svrhu ih prodaju. Ako je za usvojenje istopolnim brakovima, pedofilima, za rezervne organe do ceđenja krvi do posle ili verskim sektama ili ceđenja krvi do poslednje kapi, cena kreće od 30 do 300.000 evra po jednom detetu. 5.568. Pa za nam se ne čini smešno ili tragično ona navodna briga o natalitetu. Molim vas, briga o natalitetu. Prodajemo decu. Tako da kažem, zaista nisam optimista. Ili će ovako da se završi sve to, pa podrazumevajući i ukidanje tog moratorijuma, ili ne znam, više kažete, Nenade, ovo je stravično, ovo je stravično što doživljavamo. Ja, nažalost, vidim rešenja, a nemoćan sam da ga sprovedem ili da neke pridobijem na stranu tog predloga, a to je jedino moguće mirno rešenje bez prolivanja jedne jedine kapi krvi. Jer imamo bolesnog čoveka na čelu Srbije. On je umno poremećen čovek. Verujte mi na reč, završio sam medicinu, radio sam u ludnici, ja sam se svaki dan rvo s takvim ljudima. I sada mi neko priča, nemojte mi molim spominjati više to ime tog umobolnika na čelu Srbije. Šta da vam kažem, gospodine Nikola, Boga mi, ovo nisu dobre vesti. Mi nikada se čujemo s nekim dobrim vestima, ali ovo je... Ako budu dobre neke vesti o kojih budem saznao, ja ću vas prvi nazvati. Ajde, daj Bože da bude tako. Živim za to. Zato izlazim svake dana na Trg slobode u Novom Sadu. Hvala vam puno što ste izvolili malo vremena da popričamo o tome. Evo, ja ne znam, ne vidim ja da, osim nekih šaljivih komentara, ne vidim da je zaista neka veća, kako da kažem, u narodu neko veće komešanje, neka veća briga, pa dobro, neka grade, šta ima veze. U tom fazonu su komentari mahom, ja se plašim da će to sve nekako proći kao i do sada, da to neće biti primećeno ili da će opet biti nekakvi protesti, nekakve šetnje po Beogradu, nekakve gluposti koje nemaju puno smisla. Ako ih ambasador Hill organizuje, ali molim vas, znate li koliko naseljenih mesta ima na Fruškoj gori? Da li možete pretpostaviti? Od Sremske Mitrovice do Novog Sada koji je u podnožju. Sve će biti ugroženo. Sve podzemne vode. Sve podzemne vode će biti ugroženo. O čemu mi pričamo onda? A Francuska sada pritiska tog umobolnika na čelo Srbije da prihvati uvoz nuklearnog otpada. O čemu pričamo onda? O čemu pričamo? Postoje nekakve indicije da se taj uvoz već odvija uveliko, da to nije samo pritiskanje od strane Francuske, nego da... Ja ne znam, mi smo imali dobru vezu 2006. godine i ljudi iz državne bezbednosti su se spustili do 6. sprata protivvazdušnog centra na Fruškoj gori, 6 spratova, i potvrdili su nam da još nije ništa uvezeno i stavljeno u nedra Fruške gore. Tako da od tada, ali od tada nažalost tog mog kolegu su ubili. Ubili. Bio mi desna ruka. I tako da nemam te sad informacije kako je stanje. Ali smo obišli posle naseljena mesta po Fruškoj gori i obaveštavali smo meštane da ukoliko vide neke konvoje kamiona u spratnju vojske ili policije, da poležu na drum i da koriste sva raspoloživa sredstva protiv tih ljudi koji dovoze, a dovoze nuklearni otpad. Ukoliko dozvole, života im nema. Bolje neka pucaju sebi u glavu i gotovo je.
Znači, to je jedini način, a ne mogu ga doneti helikopterima pa spustati ovamo u podnožje, u nedra Fruške gore. Moraju proći kroz naseljena mesta putevima. A to se mora sprečiti po cenu života, zapamtite, po cenu života, opstanka i njih i njihove dece, budućnost. Možete misliti taj zločin da nas jedna država prisiljava, zato što ima umobolnika na čelu Srbije, sagovornika, da primimo nuklearni otpad. To je strašno. To je strašno. Za uvoz hemijskog otpada za jednu tonu plata se 2 miliona evra. Onda znate koliko bi se plaćao nuklearni otpad po toni. I neko tu kradomice radi i stavlja pare u džep. Mislite da bi to išlo u budžet Srbije? Ajte, molim vas. Pa nebitno i da ide u budžet i da svako od nas dobije deo para, to je sve. Upravo tako. To nisu pare koje treba uopšte, mislim, uzimati, kako da kažem, ne treba se baviti time. Ja sam teo samo da navedem razmere pljačke. Ali ja verujem, kada bi se opet podelile ove takozvane helikopter pare od toga, da bi narod listom jedan dobar deo rekao, ma daj bre, pakuj taj otrov, nema veze, šta nas briga, neće to nama ništa biti. Ne, mislim da bi to tako na kraju ispalo. Ne, to se ne smije dozvoliti, o tome nema razgovora. Nema razgovora. Ako se ovaj predlog Zorana Dragiša stavi na dnevni red Narodne skupštine, svi moramo izaći s motikama u rukama i rasturiti Narodnu skupštinu. Nema nam opstanka ako to se izglasa. Jer to onda povlači izgradnju, deponovanje otpada i tako dalje i tako dalje. Da. Zapamtite. Nadajmo se da neće doći do toga. Hvala vam puno još jednom što ste izdvojili malo vremena. Znam da ste vi u gužvi, organizujete novu konferenciju. Ne bi vas više zadržavao. Čućemo se kada vaša konferencija prođe, ako imate nekakve zanimljive priče, neke nove, nešto novo. Svakako, ja ću. U svakom slučaju, i želim vam vrlo uspeha u radu i da lepo ugostite goste kao i obično što to radite, da opet pokažete da može malena Srbija da napravi jednu ozbiljnu priču na svjetskom nivou. Hvala vam puno, gospodine Nikola. Hvala tebi, Nenade, na pozivu. Svako dobro. I tebi, tvojim slušalcima. Pozdrav.